Kaže imaš loše navike, u fazonu sam da stane sve, moje greške su me sramile. I poslije manje što ćemo da igramo Mike the Bridge na ovom plakšu, tako da možemo da krenemo, igramo na mapi Seasons, to nije bitno. Ali eto, lajkujte klip, da naslednji dan snijam Bridges. Evo vidite i sami na što sam spao da s kojim kitom mrtvim da igram. Ali eto, to je samo dok snijam, kad igram onako sa ekipom. Fino šta uradim, pa uzmem Brawlera, ovako ne vredi više. I bilo bi idealno, ako bude neki bolesnik, ono realno, ugasim CPS, upalim, zna se već šta i ćao. Ali dobro, pokušat ću ja to ne napravim, da ne bude previše jadno, ono. Evo, dodao me lik već neki, savršeno, vrati, savršeno. Ali dobro. Premium account, znači onaj klip micro premium account, izbacio sam, znači account na giveaway, sve je dobro prošlo, uspio je lik, znači preuzeo je premium, čestitam mu još jednom, zaboravio sam kako se zove, već sam njemu sve to dao, sve je dobro prošlo, tako da, ja sam razmišljao, ako neko želi, pošto kažem, lik mi se random javio, dao mi je njegov account da ja stavim na giveaway da ga ja koristim. Tako da ako ima još neka osoba koja više onako ne planira da igra Minecraft i da mu ne treba account, slobodno, znači da mi se javi na Instagramu. Instagram i zapravite me ako ćete. Hani donja crta Ivan. A možete možda i na Instagramu mi se javite ako neko želi da mi da onako premium, pa da ja dam to na giveaway ponovo. I tako da malo češće radim te giveaway-eve, uđete na moj Discord server. Ko hoće da bude aktivan, mogu i room da mu napravim, to pričam svaki klip, tako da neću da smaram toliko oko toga. Ali eto da znate, evo ovdje ima Diamond, dosta je. Da znate o čemu se radi. Dakle, nek mi se javi, znači javljajte mi se na Instagramu. Kakva je procedura da znam da ne bi ono došlo do skama, ono tipa da dam liku account i vi ga vratite, pošto ima takvih jadnika. Jednostavno procedura će biti da mi daš account, odmah da promenim email i da završi sa tim. Mislim, ne znam koja je bila poenta da samo mi daš account i da se zajebavaš, ono da ga posle vratiš, to mi je baš ono, to mi nema smisla. Tako da stvarno nek mi se jave ozbiljni ko želi to da uradi. Pa da delimo akauntove za ove jadne. Mislim stvarno su mukice ovi koji nemaju premium i muče se. I koji generišu pa im pukne i tako dalje i tako dalje. A isto tako napišite u komentarima da li želite možda da vam snimim detaljno onaj treći način kako da preuzmete premium, da ga generišete. Pošto vidim da dosta vas mi se javlja, kaže ne radi mi treći način, ne mogu ovo, ne mogu ono. Radi, samo treba da se malo razmišlja i da se prati uputstvo. Tako da isto napišite u komentarima da li želite to da vam uradim, da vam napravim tutorial i za to. Ja sam ono, ranije isto to snimio, ali eto nisam taj detaljniji, taj treći način objasnio. Kontao sam da će vam biti dovoljno da vam objasnim preko poruka, ali vidim da i dalje imate problema sa tim. Tako da vi meni javite. I isto bi bilo ono procedura. Snimio bi tutorial, okačio bi na svoj Discord server, morate da uđete na moj Discord server da bi skinuli tutorial, pogledate to i nakon toga uradite sve što sam ono ispričao i objasnio da bi preuzeli premium. Tako da na vama je da odlučite. Postavite mi pitanja što god vas zanima, ili ću vam odgovarati ovdje ili na sljedećem solo klipu. Ali meni je malo lakše onako da vam odgovaram odmah onako u komentarima, a ovdje da se fokusiram onako malo na gameplay. Pošto ovako ne mogu se baš fokusirati, pošto sam ja jebeni mrtvi tryharder i ne mogu se baš lijepo fokusirati dok i čita komentare i dok pipi i tako ta sranja, jednostavno da. Tako da ja sam na sve prošle klipove sada što sam izbacio odgovorio vama i nadam se da vam je to ok. Nekad je jedino problem što YouTube briše komentare, znači vi, to sam primetio isto, hejter neki mi komentariše i ja da uđem da mu odgovorim, te poruke nema. I onda ispada kao da ja brišem komentare, mislim likovima. Mada ima i tih slučajeva, ono da
obrišem komentar liku kad je baš ono retardirano, uglavnom ne radim to, ne brišem, ali kapirajte me. Ne kapirate, ne vidim. Prošli klip, povratak u 2018. godinu, ne znam kako vam se svidio, vidim evo skoro 1000 pregleda, 150 lajkova. Verujem da je većinu vas udarila nostalgija i siguran sam da me bar neko prati s kojim sam ono, bio dobar ranije, s kojim sam se družio, tako da nadam se da ste vi uživali, da ste sjetili tako ranijih dana. Tako da, bilo je zanimljivo, bilo je baš zanimljivo ovaj. I jebi ga, to uvek dođe, prođe i idemo dalje. Ćemo da vidimo, za 4 minuta je Bridges i ne znam zašto sam ušao Bridges, mogu sam lagano da vam uđem Bed Wars snimiti, ali nema veze. I ne znam zašto je ovaj lik kod mene tu stava, ali aj nema veze, okej, brate moj, okej. Ne znam da li da roknem koji ide onako, čisto da imam upaljeno ako bude nešto zajebano onako. Jebi ga. Nemoj me kikuješ samo. Ako je malo duže onako zgličam budem, kikuje Mindplex za to i ispada kao da... Pa da, ne mogu da se vratim ni ništa, tako da to je sranje. Skupit ću malo supa, food i spreman sam za sranja. Ali da, ovaj kit ne možete da shvatite koliko ga ne podnosim i koliko je bolestan. To nije realno. Ali eto, mislim da ću uspjeti ono fino da odigram ovo, znam se da nema nikog opasnog. Tako da, neću ni igrati više na ovom akauntu. Znači, kad budete vidjeli sljedeći put ovaj akaunt, znajte da nisam ja. Nemojte džabe da pišete. Pek na početku videa, joj brate, ne znam stvarno koji je to bio pek. Ali imaš sve na ovom, u mom pek folderu. Sve te pekove imaš koje sam ja ranije koristio, sve to imaš. I sad ću vidjeti da vam svaku, znači, teksturu okačim u opis, pošto ja vidim da vas toliko voli kurac da vi ukucate na YouTube-u ime teksture, nego sve tražite da vam ja šaljem link, tako da ću vjerojatno i to da uradim za vas. Dakle, u opisu ću odmah da stavim link teksture da možete da je skinete, a ne da me drkate tamo po Instagramu, komentarima, po kurcu mom i tako, mislim, neću psujem ovako, ne znam što psujem, ali izvinjavam se. Bitno je da je prošao post. Sad mogu da se nerevam koliko veću. Šalim se naravno. Ovec imam sranje. Spreman sam ja, bukvalno sam spreman. Ova tekstura je inače više meni za Bed Wars i ovaj sword. Volio bi da bude malo svetliji. Neko je taman, ali nema veze. Evo na primjer, jedva sam video ovu supu ovde. Mislim ovu pečurku. Ali nema veze, ajde, vidjet ćemo. Ima li još ovo za premium? Naravno da ima, na ovom Discord serveru imaš tutorial. Kaže, tada nije bilo maski. Naravno da ih nije bilo, a gle sad, malo im jebem svima, znači. Tu obolelo bolesno. A još više onim roditeljima koji forsiraju decu da nose maske. Ali neću o tome, ne mogu stvarno da se nerviram, evo, već sam sad iznervirao. Zbog tih satanista i masona, stvarno ne mogu. Nek rade šta hoće, koji jebe mater svima. Znači... Pametni znaju kako treba i znaju što treba raditi. A vas ako nešto zanima za bilo šta oko toga što se sada dešava, pošto ima stvarno dosta tih tajni, mislim tajni, nisu tajne, samo narod onako na osvršeni ne vidi. Slobodno mi se javite da, vam ispričam tako par stvari. Mada i ne morate. Biće onda priče kako sam ja u teoriji zavere, već sam vidio jedan komentar da sam u teoriji zavere. Tako je isto i moj trener misli, pa mi to ide na kurac, pošto i on je lik neosvešćen. Kaže, Jovane, ti si baš u teoriji na zavere. Kaže, ali baš ću ono da istražim. Kao, ja gledam što da istražaš, kurac jebote. Ali čuti, samo čuti, Ivane, bolje čuti, ništa ne govori. Kojem jebe mater. I opet sam se iznervirao, neću o toj mrtvoj temi da pričam. Miloš Denčić, nemoj više da mi pričaš o maskama i koroni, molim te, samo se iznerviram. Kaže, više ovoga, mislim na taj klip od 2018. Pa nema više tih klipova, bukvalno mi je taj folder ostao. Folder se zove private klipovi, ne znam zašto private. Zapravo znam, ali to vam nikada neću reći. Ali uglavnom, većinu sam pobrisao, a ove ostale sam izbacio vama na YouTube, kao što ste vidjeli juče, prekjuče kada ga sam izbacio. Stari dani, jesu, ili ga zaguljuješ? Zaguljujem ti materi, šalim se naravno. Naravno da ne zaguljujem, to je satanizam. Dobra fora. Dobra fora, ali u kurcu. Onaj tamo lik će da mi jebe sve onako
familiarno i ne znam uopšte koja je poenta ići na njega, tako da neću ni da idem na njega kod tebe, druže. Idemo vamo i ovdje i ne znam da li da upalim čisto malo da mu... Al kurac, onda malo sutra ću ja dobiti YouTube rank nazad. Da, pokušat ću da planim za YouTube rank ponovo, pošto ne želim da ulazim opet na ove akaunte, već ću diskajzovan da ulazim. I ne znam odakle mi uvoliko snage da pričam, ali okej. Okay. Aha, ti hoćeš da nam, da nas sjebeš, pa hoće to tako nekad. Da li da provam da napadnem ovog lika, ne znam kako se zove. Please don't shine away. Vrate moj, molim te da nisi berserker, to je bilo... A kurac, nije berserker. Mada? Okej. Okay. Okej. Okay, okay. Evo, ovo vam pričam. Treba koji dopaliti i ćao. Treba koji dopaliti. Jedi tu supu. Beži. Uf. Moram nešto napravim. Moram nešto preduzim. Jedi ovo. I beži. Beži, beži od bolesnika. Ovdje. Pa ovdje. A! Dobre. Boost. 2-1, molim te. Beži. Beži. Beži ovdje, beži ovdje. Beži ovamo. Dobre. Glupije, glupije, glupije. Ne zna. Ajmo vam. Druže. A vi trusujete, pa okej, nije to problem. Nije kurac problem. Koji sam ja? Ja sam zeleni, druže, pa ne mogu ja ništa ovdje. Treba sam upaliti i ćao. Preleći u pičku metri. Tebi dolazi sleza glupane. Okej. Okay. Ne mogu ja ništa ovdje, druže. Ovi ako ne trusuju svi, ja ne znam, druže. Eto. A ovaj nasrnuo na mene kao da je bolestan. A da jeste bolestan. A ti si iza mene. Što ne kažeš, druže? Dobre, glupi. Nemoj mene, nemoj mene. Njega. To, brate moj. Sjebi ga. Pa bolestan je, brate. Ovo je pao. Ne može, brate, bolestan je. Ez, kaže. Mama ti, ez, glupane, mali mrtvi. Sad se nećemo zajebavati. Morat ćemo malo sa kojidom da se zajebavamo. Jebi ga. Drugačije se ne može snimiti bridges, brate. Vidite koliko je našta Manflex power. Ne može. Ne zari. Parotlet. Aj što ona kako je nego što je mod, druže. Tatjana. Eto, Tatjana. Zdravo, brate moje. Ako me možda i dalje pratiš, mada... Ko mene još prati kad sam propalica. Al' tako? Tako je. Bitno da ti imaš srpski cape. Evo je. Čekaj malo. Alo. Ukreni se, već. Evo, mam. Dobra, ne već. Aha, ne bg. Ajmo daj. Pa ovo je još gore, druži. Ovo je još bolesnije. Ali okej. Nijem što nisam upao. Upao sam svojim kurisem, bukvalno. Divim. Ja sam zelen, bukvalno sam upao. Sa najnepoznatijim divom. Nije problem, ugaću ja CPS. Ali neka, neću previše se zjebam. Neću ja to raditi. Ugaću CPS iz fazona, dobro, fora. Pokušat ću ponovno da skupim par diamonda, ono. Dobro, fora. Što je ovo void mapa? Ti vratim, a? Javaj. Nema na čemu, stvarno. Dajte diamonde. Hoću diamonde.
Diamond Dim, gdje ste? To. Još. Mhm. Tako da ja da vam kažem, kad igrate s ekipom, uzmite Brawlera i cepajte. Nemojte Bersa, nego sad igram sam. Pa pravim izuzetak mrtvi. Da, kao što možete primijetiti, igram na Cheatbreakeru offline. Pošto su Lunar zabranili, bukvalno ne može se uđe preko Lunara. Tako da, offline Cheatbreaker i ćao. I to je bukvalno isto. A oni neće moći zabrane, koliko ja znam, preko Minecraft launchera ovaj klijent. Tako da isto, isto im dođe. Bukvalno su džabe to napravili. Ali aj, dobro. Nema veze. A možete i sami primijetiti koliko je Bridges propao da ja koristim Berserkera, eto. Toliko je znači propao. A sami znate koliko sam srao i koliko sam pričao o tome. Da ga hejtujem i dalje ga hejtujem. Nego eto. Vama snimam mrtvački klip. Jer eto. Zato što je nekada ovo bilo zanimljivo. I ranije sam snimao dosta. To je to. Imam 8 ovih, šta ranim sa 8. Da, ovdje ima i ovaj free look, to je savršeno isto. Da, i ovo isto bolesno. Kada padam neke iz pičke materine, trebaš prvo da pustiš da skroz padneš, pa onda da se lipuješ. I neš dobiti nikakav damage. To takve logike nema i to je tako bolesno. Ali okej, okay. Ja sve ću vam pokažem primjer. Za vas koji ste, hvala Bogu, koji ne koristite ovo i koji uopšte ne igrate Minecraft. Znam da vas boli kurac, ali eto. Znači, ti padaš dole i... Padneš, pa onda slipuješ, ali sad sam zakasnije. Al, ta je fora. Evo još jedno. Sad trebam brži dosta da budem. Brži nego malo pre za nijancu. Evo, gledaj ovo. Padam. Lip. Vidite koja je bolest. Koja je to logika? Znači, ja u pravom životu kad bi pao i kad bi se lipo, meni ništa ne bi bilo. A to je ona jadost kad upoređujem pravi život i mrtvi Minecraft, ali dobro. Ovako ćemo mi, neću ja zajebavati. X. Totalno neću da upadam ništa, ne bojte se. Nego čisto je to iz fazona. Čućite mi i klikove i sve. Da. Napravit ću chestplit, dajmo srću, nadam se skupiti od nekog lika. Nadam se, hopefully. Hopefully. Ok. Ima ona neka prečica da ovdje kad stavim da... Da mi se sve dole stvori, ali ne mogu sjetiti kako se to zove. Baš sam glup, kukurec. Mislim da smo spremni, ali jesmo? Jesmo, kako nećemo biti spremni. Znači, upao sam sa zajebanim, tačnije sa hakerima. Olaj, vidjet ćemo šta ćemo. Tamo mi je bolestan tim, tamo isto ko zna kakav mi je tim. Kad bi bio full diamond, to bi bilo savršeno. Treba mi onaj lik. On je tamo je full diamond. Skoro. Hvala ti vrati moj. Aaaa, može. To legenda. Hvala ti vrati moj. Ok. Ja sam bolestan. Hvala ti. Dobro, vidite, ja sam paćenik. Idemo tamo na njih. Idemo na njih, da ubijemo ove plave. Trebam se stekovati vrati moj. Oni su tamo oboleli, to se već vidi. Da. Samo mi na plave da odemo i lagano. Ali treba na pazim malo iskreno. Vidi ih. Oni dolaze. Ok, e fajte ga. Dobro. Ok. Povući se brate moj. Povlači se. Beži vam. Previše ih je brate moj. E, skupljajte centar. Da. Dobre. Imam strele. Bow. Ovo. Beži se. Malo sam skupio. Okej. Ovo je jedva klikći. Dobro. Ej, žuti se ubacaju. To je to. Ajde dođi. Dobre. Ajmo dalje. Ok.
Ajmo dalje. Skuplje sranja, skuplje brže malo Ivane, brže. Ne smeš da sad crkneš. Dva crvena su ostala. Može. Može. Ovo mi ne treba. Uff, bežu kurac. Od ovog bolesnika. Okej, okej. Dobro, dobro, dobro. Koji su crveni ostali? Nemam pojma, ali četiri ova bolesnika, nema šansi. Nećemo moći ništa s njima da uradim, druže. Bežu odavde. Bežu kurac. A ćeš ti ćeš malu kurcu. Strela. Imam još četiri lipa. Dobre. Ovo baci. Ja ga fajtam. Ubite se obojica bukvalno. Ja, gle ovog šmekera. Aj u pizdu materi. A puši kurac. Okej, idemo, runda broj 3, sad ili nikad, idemo. Bukvalno YOLO, jebi ga. Mora, ne može drugačije. Nema šansa drugačije može. Idemo. Ah, kurac, idemo. Brzo se penji gore, brzo se penji gore. Brzo se penji gore. Ne da vidim crvenima da preuzmu. Jebim ti frame drop. Dobra, ovi su ispod. Ovo skupljaj. Ovo. I sad kad mi uleti neko, ja ne znam. Dobro. Vidi ih. Dobro. Sad lagano. Sad polako. Sad polako. Ovo je sve pokupio. Oni su pokupili donje delove sve, ja gornje. A ja da sam išao dole, nabili bi mi. Here pulling. Pulnem ti ga ja, naš kome. Čekaj. Na koga ići, druži? Oni se kolju tamo s ovima. Here pulling. Dobro, dobro, dobro. Aj ovo, ne daj. Tako. A gledaj ovi crvenih, oni se ne razdvajaju, druži. Rocket. Bilo bi fino da kad bi nju rocket. Ovaj lik ide sa mnom, to je najjače. Go, go, go. Uvodio sam je. Ok. Ali ima neko ovdje da ide sam? Ok. Aj sad beži. Beži, beži. Dobro, ok. Dobra fora. Dobra fora. Uču pičku metri. Mi su ti prva postava, radimo kao dostava. Jaki go gol u gostima, osjećaš jezu u kostima. Vidim ti strah u očima, slika se stalno kočila. Dozim mi posmi somnija, ja samo tebe dozivam. Zovi redline, lovu, predaj, robu, peglaj, leđa.